Ovo je dobro mišljenje za Allah azza wa jalla. Da budeš ubeden da ga sjeva Allahovi race. Dobro mišljenje koga se moliš na Allah azza wa jalla. Se moliš i bude ubeden da Allah će ti primiti tvoje to molenje, tvoja ta dova. Se sobra selani, gifati golema suša, pa reko, aj će izdese me na polijanka da se molime za došt. I postoji vjerava naša, postoji namaz koji se vika salatu listiska, namaz za pravenje dova na Allah, Allah da ne spušti došt. I to ova Arabija koji je bil na umra na hač, može bi go zateknala takva situacija. I vika izlegova vučeto, ama jedno dete su sve ponese čador. A sunce peče 45 stepeni. Kao što nosi čador, pa ja sam ubeden deka Allah će go molim deka Allah će daje došt. Vi se molite, ma ne ste ubedeni. E to si vika iman. Koja si ubeden deka nešto ovo, Allah go gleda, go sluša i će biti nagradeno. Zašto čovjek go zema bebe, go frla vo vozduh, a to se smije? Pošto to je ubedeno da ga tatko mu će go fati. Zašto go kurdi svi sati alarm sa bajle za sabav, a ne znaš da li će stane živ? To je nadež. Nadež da imaš va Allah. Među to je žalostno, vrni kod imajući ga ovije sito ovije raboti, da bude loš, da bude nesvesen, surov, arogantan, vobrazan, nekulturen. Allah is tuj bi arabi.